Video, kao što vidite, mrče sa one tamo strane, možete pogledati i na Discordu, no a, glavna tema ovog videa je to da imate Rocket League free na Epic Gamesu. Sve što trebate da uradite, da odete na vaš Epic Games launcher i ako vam ne zapuca kao što je meni zapucao, samo trebate da ga morate da ga skinete i možete da ga igrate, to je sve. Evo ga, znači Rocket League. Evo ga, možete get, piše vam apsolutno free, stisnite get i skinite ga. Požurite, jer ko zna koliko će dugo biti free, možda sutra već neće, tako da brzo, brzo skidajte sad. Pre je bio, ne znam, neki 20 dolara, sad je free, pa hajde skidajte to sad da možemo da igramo. Evo ja sad, čekaj da vam pokažem još nešto. Evo da možete da vidite ovako sa ove ovde leve strane, da... Znači je apsolutno free i možete ga uzeti sada, danas, znači danas je datum 25.9. skidajte to što pre. Ostavite like, subscribe na ovde. Ćao. Halo. Ćao, ćao, brate. Čujem Lonex, pozdrav. Musa, pozdrav, desi, brate moj Musa. Veliki pozdrav za vas. Da ti pitam nešto. Pitaj.